pozdrav ljudi ovdje Banan Show i danas je to Skywars. Kit sam već uzeo i konačno dostigao sam ovaj sopstveni rekord, u stvari prešao sam ga. Imam čak 3 ili 4 pobjede gdje dobar mač je po. Ja sam rešio stvar, brate. Ja više ne moram ni da kopam ništa, samo dole ima još jedan chest. Dijamant. To neko gore. Fuck. Evo ga. Dobro. Brate, gle, kapicu protection. Jedan, ajde, baš nije nešto. The fuck, kao da je neko ovdje. Koliko si blizu, ne mogu da varam. Već si mrtav. Ajmo. Sad ja baš ne znam da skačem, ali ovo bi svaki mogu radio. Wow. Šta je on imao ovdje? Dobro, da vidim. To je imao, dalje imaš nešto. 5 TNT-a, to može poprilično da mi pomogne. I ostalo sve hrana. Dobro. Nije uopšte loša stvar ima. Sad, kod koga bi ja sad mogu da odim? Ja! Koliko ih imam? Evo. Da li imam drveta da napravim? Ne. Ću da napravim luk i strelu. Ono što je meni čudno je to da je ovo izgleda nova mapa i da nas ima 24 na ovoj mapi. I ja sam ostao među prvih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Prvih 10. To je veliko čudo jer ja sam poznat po tome što ne znam dobro PvP. I samo malo dole ima crafting, sačekaj. Da. Vidi kako on ima dijamanata, pederčina jedna. Dobro, ja imam ipak jači mač. Sad, kako se beše pravi? Tu. Ne. Tu. Nije tu, ovdje. I tu. I tu i tu. Yes! Tako je. Evo. Onda ću tu da stavim, streleću gore. I eto ga. Snašao sam se. Ne. Eto ga. Ok, imamo luk i strelu, to je ekstra. Nekako sam se skrpio da ga... Čekaj, koliko nas je? 1, 2. Petero nas, brate. Petero nas je jebote, ja sam ostao prvih 5. Moćno. Okej, što se... Da li je full diamond? Nije, skoro. Ima dosta kvarca. Jebi ga.
Brate, jači sam od tebe. Stani mirno. Ne bre, stoj mirno jebem. Stani mirno. Ćao. Come on. Dođi. Govedo. Jo, da li imaš dijamantski mač? Dobro. Ovako. Moje mač je jače od tvojeg. 7,25. A tvoje je samo 7. Biće jebeni fight. Gdje je sad ono? Biće jebenog fajta kad se snađem. Samo šta će mi ova jaja svinja. Šta je sad ovdje mogu da radim? Ubacim jedan TNT. Nemo paljač. Fatavak, jebem ti! Ne! Fatavak. What the fuck? Bože. Dobro, ajmo još jednu part. Jesam, vidim. 3, 4. Dobro, malo ćemo sačekati, a okej. Rasturi. Ajde, rasturi blok. Kao što vidite imam 3 pobjede i 8 kilova. Jej! Mani minus 28. Šta je ovo? Expert parkour. Ovo ću ja garantovano preći. Znači, ja sam ekspert, stvarno. Ha, vidite. Je. To je taj ekspert parkour, bravo. Što da se jako skočim dole, a? Wow, nevidljivi blokovi. Ući ću, daj, yes. Ništa. Uzmemo kit, brzo. Opet ćemo isti, eto ga. Kit. Hoću zapoći. Inače, klipova neće biti možda klipova neće biti 10-ak dana. Jer u utorak idem na more i možda neće biti. Ne znam, ne garantujem, možda ima. Yes! Možda hotel ima internet, vidjet ću ako ima. Izbacivat ću klipove. Ja se iskreno nadam da ima. Zato. Jebim ti mater. Ok, ja, zlatna jabuka, to se tek sad provalio. Yes! Ups. Imam strijele, imam. Idemo. Wow. Ja ga imam. Idemo. Dođi. Sad mi treba drvo. Samo vas gledam. Gdje, samo ne znam šta će mi kanap ovaj. Neću konje da vezujem. Kako se beš tu. I onda ovo. Sve malo tu. Stvari moram sad lepo sve da namestim. Tu će biti zlatna jabuka, tu će paljač. Možda ovako. Evo. Ok, ono gore. Hop. Pusti da izađe. Ha. Yeah. Dobro. Moram nekako da dođem do tog tu, jer tu ima još jedan chest, a zašto se nije rekao nekako kad mogu jednostavno mostići da napravim.
Ej. Gađam strelom. Ne. Eno ga. Pičku. Jedna raspala. Vidi ga. Ne, još će da me ubije. Ne, što sam radio? Ne. Poravdaj se, jebem. Momak, gdje si pošao? Kurac. Ujebote život. Momak, izađi. Pička ti materija. Fuck. Momak. Ujebote život će me ubije. Buraz, šta sam ti ja skrivio? Sad ću ti jebati mati. Ne. I tako prođeš jednaš. Idi bre govna ćelava nakasu. Tako. Bože. Crpao sam. Drugi put. Dobro. Dosta mi života. Ajde. Rako jebem. Šta je bilo? Dobro. Mislim da je stvarno dosta. To je bilo to za ovaj klip. Nadam se da se svidjelo. Ako jeste, subscribe-ujte kanal, lajkujte ga. I ako želite neki challenge, na primjer, dobro, neću da kažem kako će se zvati. Samo ću da kažem da je odvratan. I ako ga želite, obavezno podržite tako što ćete lajkovati ovaj video i subscribe-ovati kanal. Vidimo se.